Pozdrav, Ljiljana je ponovo sa vama. Danas vam pripremam jednu lepu salatu. Trobojnu salatu od mozzarelle, paradajza, avokada. Za pripremu te salate potreban nam je paradajz, avokado, limun, svež bosiljak, mozzarella u mleku, maslinovo ulje, so i biber. Sad ću da vam pokažem kako se seče kao avokado. Znači da sečete ga sa jedne strane, zatim sa druge strane, podignete ovako, izvučete i sad izvučete samo ovu košpicu. Znači sad ćemo da oljuštimo avokado. Avokado smo lepo isekli, sad ćemo da ga prelijemo sa limunovim sokom da ne izgubi boju. Tako, on obavezno mora jer će da oksidiše i da potamni. Preko limunovog soka stavljamo još malo bibera i malo soli. Evo našu salatu smo servirali, znači naizmenično smo ređali paradajz, 2 koluta paradajza, 1 mozzarella i sve tako u krug. Odozgo smo stavili avokado začinjen i sad samo još da začinimo sa maslinim uljem i to će biti gotova salatica i odmah se služi. Dekorisali smo sa svežim bosiljkom. Prijatno! Dragi moji, ako vam se sviđa ovo što ja radim, lajkujte, pretplatite se za moj kanal, komentarišite, predlažite. Sve najbolje, vidimo se uskoro.